Organizaciji golf kluba Pirot u našem gradu je danas u okviru Evropske nedelje sporta organizovana promocija golfa. Tu smo znači izašli na teren da pokažemo taj mini poligon kako izgleda za decu, za taj najmanji uzrast, znači od 5 godina, 4 godina pa do juniora, tako reći i seniora. Evo, tu vam je prikaz ovih malih rekvizita zajedno sa mrežom koja služi za vežbanje svih udaraca u golfu i učenju tehnike. S trenera Nemanju Kostadinovića, deci su osnovne udarce iz golfa demonstrirali Ognjen Stefanović i Miloš Nikolić, koji će uskoro biti i takmičari našeg kluba. Ja kao član kluba mogu da kažem da je ovo predivan sport i da može bilo ko da igra i mislim da je ovo dovoljan početak da se neko zainteresuje, da misli na višem cilju, da možda trenira čak i da se takmiči u sportu. Sport nije toliko težak, zahtevan jeste zbog motorike, ali kada se nauči, postaje previše zabavan za celu porodicu čak. Ja sam počeo pre mesec dana da treniram i ubacio sam se u tu priču golfa. Probam da budem najbolji u svakom sportu koji radim. I tako čim sam počeo ovaj sport, sam pokušao da budem bolji od ovih koji su pre mene trenirali. I mislim da mi dobro ide. I pozivam svakog uzrasta da dođe da proba i da im pokažemo kako. Šta je najvažnije, motorika, upornost? Najvažnije je upornost i volja za svaki sport koji probate. Golf klub Pirot je najmlađi u zemlji. Imaju punu podršku Golf asocijacije Srbije. Golf klub Pirot jeste najmlađi klub u zemlji, međutim, evo već godinu dana jako ozbiljan rad i jako su dobri programi krenuli, juniorski program pre svega, zatim već novi kandidati postoje za početak igre golfa u Srbiji, a nadamo se već od sledeće godine da će se prvi igrači iz Pirota pojaviti na turnirima na nivou zemlje. Koliko vaša asocijacija broji članova, koliko igrača ima, kako stoje stvari? Naravno, u Srbiji postoji 5 registrovanih klubova koji su članovi Saveza, verovali li ne, naša reprezentacija osvajala je već evropska prvenstva u muškoj i ženskoj konkurenciji, a trenutno smo 25. na svetu, što za jednu malu golf naciju su veoma zapaženi rezultati, tako da nadamo se da ćemo i ovaj deo Srbije pokrenuti sa novoosnovanim klubom u vašem gradu. Desetak članova golf kluba Pirot uskoro će polagati za zelenu kartu i nadamo se steći pravo da se u budućnosti takmiče u ovom sportu. Iz golf kluba Pirot pozivaju sve zainteresovane da im se priključe i proniknu u tajne ovog prelepog sporta.